svima i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Marija Karma, a danas sam za vas pripremila jednu super temu koja će vam sigurno biti korisna i vrlo je kratka i jednostavna. U pitanju je sklapanje peškira. Ono što je mene oduvek nerviralo jeste ovo najobičnije sklapanje peškira. Znaš šta bro, liči mi se, šta sad s ovim? Ovo ne možeš bre nigde da staviš, nemam pojma. Mi imamo ovu korpu ovako za kupatilo koja je baš super i ekstra je. I sad kad ja ovako poređam peškire, čim se potroši više od pola, ovo mi ovako ide na sve strane, pada. Tu se skuplja neka štroka, mene to izluđuje. I onda sam malo istraživala i našla sam jedan super način za sklapanje peškira koji od tada, od kad sam ga naučila, primenjujem. Pa ću ga sada pokazati i vama, jer zašto da vam ne bude lepo složeno kupatilo kada je ovo bukvalno sekunda više posla u odnosu na obično sklapanje peškira. E sad, krećemo od nekog najobičnijeg. Stavite peškir ovako da vam naličje bude okrenuto ka vama. Ovaj kraj presavite ovako da ovdje napravite ugao od 45 stepeni, a onda ovaj kraj odavde preklopite ka sebi, ovako. Sada okrenite... Okrenite peškir sada ovako na drugu stranu i samo urolajte. Tako. Kada dođete do samog kraja, ovaj ćoškić ubacite u ovaj ovdje deo. I tada! Naš peškirić je spakovan. Pogledajte kako je sladak. Super je. Meni se najviše sviđa kod ovoga što vi možete sada da ređate gomilu peškira. Neće tako lako da se raskupusaju i da budu neuredni. Sada ću složiti još jedan. Tada, gotov je još jedan. E sad, gledajte kako da veliki peškir spakujete na ovolitsku meru. Zašto vam to pričam? Zato što kada veliki peškir spakujete na normalnu meru kao što ste pakovali ovaj, onda će on biti daleko veći od ovog i onda vam se neće uklapati u vašu pregradu za peškire ili neku policu ili gdje već držite peškire. Zato ću vam sada pokazati kako da ih spakujete sve na ovu meru. Presavijete ovu stranu ovako, kao i na onim prethodnim peškirima, tako. Uzmite jedan ovaj peškirić koji vam je parametar za meru, stavite ga ovako da vidite koliki vam treba ovaj ovdje deo, znači završna mera. Onda, ovu stranu ovako presavite dotle, znači do te mere koje vam treba. Onda još jednom ovo preklopite ovako, okrenete i urolate. I tada! Evo ga, pogledajte, sad su svi peškiri iste dužine. Jeste ovaj malo debeljuškast, ali je baš gotivno. Zašto je ovo gotivno? Evo pogledajte. Zato što možete sve peškire da složite na ovaj način, tako, ili, što se meni baš sviđa, to je ovaj način. Sada ću sklopiti još peškirića pa ćete moći lepo da vidite kako ovo treba da izgleda. I tada, gotov je i posljednji peškir. Pogledajte kako je ovo slatko. Meni je ovo baš top. Znači, oduševljena sam. Iskreno, kad sam provalila ovu foru, fazonu sam daj sad sve da slažem ovaj po ovom principu, ali ne mogu ništa da složim osim peškira na ovaj fazon. Nebitno. Znači, jedna od opcija je ova, a druga ova. Uvijek dole stavim ove ovako deblje, ako se odlučim da ih na ovaj način slažem. Menjam to s vremena na vreme kad me smori, začas okrenem. Evo ga. I dragi ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog današnjeg videa. Nadam se da ste uživali i da vam je ovo bilo korisno. Pa ako jeste tako, pretplatite se na moj kanal, lajkujte ovaj video ili ostavite neki komentar. A pored toga, ako imate vi neku super ideju za sklapanje peškira, a da to bude onako vrlo jednostavno, praktično i lepo, slobodno mi pošaljite neki takav video, rado ću pogledati i naučiti nešto novo od vas. Uživajte ljudi, a mi se vidimo za par dana u nekom novom videu. Mislim da sam malo pre spomenula da se ne otvaraju tako lako. Kako je to cool kada demantuješ sam sebe. Šalim se, nije to, nego nisam lepo uvila, malo sam ga, vidite, mora lepo da se zategne i onda neće da mrda nigde. Sad sam ovaj onako malo zbrzala pa mi se raspala.